Ako moramo. Gledajte ovu priču, ovo je Bembara, buraz, ovo je Bembarica, gle Bembaricu, šta kažemo, šta kažemo? Da čujemo od 1 do 10, da čujemo u četu šta kažete za novu BMW. Gle auto, a? Ko je sralji, ko je kantao da auto? Ali, Kašom da na auto težnje. gle Au, brate. BMW, burazerče moj, a? Vidi Kaži, bre. ovo, gle felnu. Boleštija. Trodelna felna, komad 9000 dolara. Skoro 10 čak. Felna osamnestica. Da. Mislim da je ne napred 20 kec nazad 22. Ili su obe 22, nešto tako, brate. Kako Ma si jadan, pojma. Janko ima 19, Boris, blizu ti je. Da, što neću, burazerče.